Festival osveženje deveti put za redom se organizuje i festival koji već ima svoju tradiciju i zauzima značajno mesto na muzičkoj karti Srbije. Kada ste pre 9 godina počeli, da li ste očekivali da će se sve ovako odvijati? Pa ne, naravno, prvo kad smo počeli prema festival nismo mislili da će ošte to sad nešto da bude 2, 3, 5 godina, ne znam, kamoli 9. Prvi festival je održan 2008. i tada mi je bila želja, eto, da dovedemo neki bend. Jednostavno, u tom trenutku uopšte koncertna neka aktivnost u Pirotu je bila na jako niskom nivou uopšte, mislim, što se tiče bilo kakvih izvođača. I sveća se te godine je bio kao ono ciljade da dovedemo vojni program, to je super stvar. I u ostalom, 2008. prva godina, čini mi se, kada je opština počela da finansira projekte u okviru, odnosno događaja u okviru Pirotskog kulturnog leta. Tako, mi smo to videli priliku, nekako opravdali smo očekivanja na tom prvom festivalu i onda se naravno logično krenuo je drugi, sledeći godin treći, eto mi tako iz godine u godinu to tako funkcioniše. Nemamo neke, da kažemo, sad ambicije da li će to da se održava i sledeći godin ili za 5 godina, jednostavno iz godine u godinu radimo to. Trudimo se da ga organizujemo maksimalno ozbiljno koliko znamo i umemo, ali s druge strane mi nismo profesionalci, to mi smo, da kažem, više entuzijasti, volimo to da radimo i eto, super smo zadovoljni. Ali vam odlično ide. Pa eto, trudimo se, evo 9. godina, da kažem, svake godine je festival uspešan na svoj način. Ove godine smo promenili potpuno koncept, eto imamo hip hop i elektromuziku i eto i već vidimo po interesovanju da je to super pogodak bio i ljudi nam ovako priđu, kažu, ej, super, konačno ste malo promenili. Naravno, oni koji vole gitarski zvuk ove godine nisu baš zadovoljni, ali opet kažem, iz godine u godinu, među da nemamo mogućnost da u jednoj godini imamo neke različite velike izvođače, onda evo pristupamo ovakvom konceptu i mislim da je fino ovako malo za promenu. Samim tim da već ovaj festival organizujete 9 godina jako uspešno, da Piroćanci dolaze, Piroćanci su dakle ipak željni ovakve muzike. Tako je, mi smo se opredelili da kažemo za tu neku publiku. Mi ne organizujemo komercijalne koncerte velikih nekih zvezda. Ovo jesu veliki bendovi koji dolaze, tako je, ali su oni na nekoj, ako možemo da kažemo, na nekom tržištu muzičkom, oni su i dalje, pa ovo sam rečeno, ne možda underground, ali ne komercijalna, ne dovoljno komercijalna muzika da bi mogla sama sebe da isplati, da bi ovaj festival mogao da bude, da kažem, održiv u tom nekom smislu. Tako da uvek eto tu pomenemo opštinu Pirot, odnosno grad Pirot koji je jedan od pokrovitelja festivala. Naravno, svake godine tu se pojavi neki drugi donator, sponsor koji eto pomogne festival. Nažalost, ove godine tu smo bili, da kažem, malo neuspešni, nismo obezbedili dovoljno sredstava, zato nam je program malčice kraći vremenski, nadam se nekvalitativno, u ostalom to će publika sama da proceni. Mi smo eto za ovih 9 godina malo to rezimirali, videli da mi ipak imamo neku vernu publiku koja dolazi uvek na festival, određen broj ljudi koji su uvek tu, bilo koji da su izvođači, iako nam je drago zbog toga, imajući da smo mi pre svega lokalni festival, da nemamo, da kažemo, mnogo, da ne privlačimo mnogo ljude baš sa strane, dođu tu ljudi iz Bugarske, iz Niša, Babušnice, Dimitrovga, naravno, ali ipak su mi lokalni festivali, cilj nam je da zadovoljimo potrebe lokalne publike. Ranijih godina kada smo razgovarali na ovom istom mestu, spominjali ste da biste voleli da festival traji bar 2 dana. Da li možemo da očekujemo te novine za jubilej sledeće godine? Mi svaki godin razmišljamo o tome. I festival od 2 dana i festival, recimo, na 2 ili više mesta da se održava, 2 ili više stage-a da ima. To nam jeste želja, ali eto nekako ne uspemo to, kažem opet, finansijski je faktor glavni u tome, moramo obezbediti puno sredstava, imajući u vidu da je cena ulaznice, da kažemo, popularna i da jednostavno ona minimalne troškove pokriva, tako da moramo obezbediti puno novca da bi mogli da uspemo u tome. Nadam se eto da će možda imati sreće za sledeće godine za taj jubilarni 10. festival, da možda i malo podignemo neku granicu. Apelujemo onda na Piroćance da sačuvamo i ovu vrstu muzike i da sledeće godine to proširimo ili produžimo. Nadamo se, mislim, mi stvarno volimo i ovo mesto i ovaj festival i celu ovu atmosferu i ovu
tvrđavu, ali sada ljudi koji su došli na festival su se oduševljeni parkom, kako je to sređeno, kako je uređeno. Nadamo se da će sledeći kanal tvrđavi izgledati mnogo, mnogo bolje, imajući vidu da će da se tvrđava renovira i da će postati još zanimljivije mesto, bez obzira da li će festival biti ovde na tvrđavi ili negde drugde, ali ovaj, eto, od svih ovih 9 godina ovo je bio jedan događaj koji u toku godine, da kažem, upali svetlo na tvrđavi. Nadam se da će biti puno više narednih godina.